Danas ću podeliti sa vama neverovatno duhovno iskustvo jednog grčkog igumana koji se zove otac Ioannis Magulis. Kad je bio mlad momak, izučavao je razne religije i to je rezultiralo time što se preobratio u hinduizam. U svom intervju otac Ioannis Magulis govori o susretu sa svetim starcem Paisijem u vreme kada su oni, njegovi prijatelji, pogotovo jedan prijatelj, bili vrlo ozbiljni hindusi. Otac Ioannis je sada pravoslavni iguman u Svetom Metohu Arhangela Mihajla, Svetog manastira Svetog Georgija Eksamili, Grčka. I otac Ioannis je objasnio kako su oni, njegovi prijatelji Grci koji su napustili pravoslavlje i postali hindusi, imali razne moći i podrške od tih bogova, odnosno demona kojima su služili. Njihov guru je bio poznati, svetski poznati Sai Baba. I to je bio jako popularan indijski guru koji je umro 2011. Mnogo Evropljana je palo pod njegov uticaj. Prikazivali su ga čak i na našoj televiziji kako iz stisnute pesnice pred stotinama ljudi oko njega, trljajući prstima stisnutu pesnicu, materializuje vibuti, to je sveti pepeo, a nekad je tako iz stisnutih prstiju izlazilo ogrlice zlatne ili bi materializovao zlatno prstenje, sat i tako to. Strahovita gomila ljudi je uvek bila uz njega i bespogovorno bi ga slušali i činio je razna čuda. I znam da su neki intelektualci bivše SFRJ bili pod njegovim uticajem, držali su njegove fotografije kao ikone pred kojima su palili mirisne štapiće, a znam i za neke koji su na kraju vrlo jadno završili život izgubivši veru u sve. Otac Ioannis kaže u intervju: guru ti da određenu mantru, to jest tajnu molitvu, to može biti i jedna reč, i govoriš ju u sebi tako da njom dostižeš izvesno takozvano hindu prosvetljenje. Naprimjer, ali mogli smo i neke druge stvari da postižemo. Naprimjer, kad razmišljamo o zlatu i izgovaram određenu mantru, baš kao što Sai Baba i drugi mogu napraviti, materializovati prsten od zlata, ili ogrlicu ili nešto tome slično. E tako smo mogli činiti i mi neke druge stvari, recimo da se izazove kiša na lokalu, da se prizove pojava zmija, razne druge stvari, da ne pominjem. I sve to nije bilo zahvaljujući našim moćima, već zahvaljujući moćima koje smo dobili od demona i duhova kojima smo služili. I mi smo se našli u sasvim drugoj situaciji, u nekoj drugoj realnosti, kada smo otišli na Svetu Goru i posetili nekoliko otaca. Razgovarali smo sa mnogo očeva. A moj prvi susret je bio u Atini sa svetim Porfirijem Kapsokalivitom, koji mi je mnogo pomogao. I mogao bih čak ići tako daleko da kažem da dugujem svoje postojanje, sadašnje postojanje njemu, jer se mnogo molio za mene na Brojanice. Kad smo došli na Svetu Goru, bili smo u manastiru Stavronikita i ovaj poduhvat organizovao je komitet za jeres crkve Grčke pod rukovodstvom oca Antoniosa Alevizopulosa i uz pomoć Kirijakua Curua, koji je danas član ovog komiteta. I tu smo bili nas dvojica, zabludelih u hindu veri, ja i Jorgos Diolinas. Jorgos je mnogo duboko eksperimentisao sa Sai Babom. Sai Baba mu je pomogao i zaradio je veliko bogatstvo u New Delhiju i pomogao mu je i u nekim drugim stvarima. I od jednog trenutka pa nadalje, monasi u manastiru Stavronikita su počeli da nas podstiču da odemo u posetu nekim poznatim starcima podvižnicima. I tako smo otišli do starca Paisija. Jedan monah nas je odveo do njega. I kad smo stigli kod starca Paisija, Jorgos Diolinas je počeo da govori starcu o Sai Babi,
kako on može ovo, kako može ono i o drugim stvarima hinduizma. I tu smo svojim zapaljivim i demonskim jezikom pokušavali da ubedimo i izazovemo svetog Pajsija. Jorgos je provocirao starca Pajsija u stilu šta ti uopšte radiš ovde na Svetoj gori. Govorio mu je ti si lenj, pobegao si od obaveza, trebalo bi da budeš od koristi za ljude, za ovaj svet, a ne da se kriješ ovde i mnoge druge grozne stvari. Navikli smo da govorimo te takve stvari u svakoj prilici pred monasima. I Jorgos reče starcu Pajsiju da Sai Baba stegne ruku u pesnicu, protrlja prstima i u ruci se stvori Rolex. Sat. Mahne rukom i izleči čoveka. Još mnogo toga je govorio starcu Pajsiju i na kraju smo došli do toga da tvrdimo pred njim da mi možemo i planine da pomeramo. Pošto smo stvarno mogli da napravimo neka čuda, po znacima navoda, hteli smo i zazvati starca Pajsija šta može on da uradi i može li išta da učini. Jorgos je rekao starcu da on ima svoju mantru koja može činiti neke čudne stvari, da ima silu svog boga, da može da razbije i veliki kamen. A ti, starče, možeš li ti pomeriti ovaj kamen? Začekivao je Jorgos starca Pajsija. Ti nemaš te moći, jel da, starče? A ako imaš, razbij ovaj kamen. A ja imam tu moć, imam svoju mantru kojom mogu svašta učiniti. A taj kamen je bio veličine oko 4-5 kubnih metara. Ja nisam ništa govorio. Starac Pajsije nas je skoro molio. Govorio nam je o Hristu, o Bogorodici, o sili Svete Trojice, da nema ničeg drugog osim ljubavi Hristove. Ja nisam znao da li bih poverovao u to ili ne, a Jorgos je otvoreno odbacivao i ništa od toga nije prihvatao. Starac Pajsije nije mogao da nam pomogne rečima jer smo imali demone. Naročito je Jorgos bio otišao predaleko. I starac odluči da se zabavi nama, da nam pomogne, da nas dovede do pameti. I u tom trenutku Jorgos je počeo govoriti svoju mantru. Pokušao je da se mantrom pojave još neke stvari, materializuju, ali uprkos ogromnim naporima nije mogao ništa da uradi. Starac Pajsije je tu bio sa svojom brojanicom, molio se, a bile su tu i njegove reči kojima nas je pokušavao urazumiti da nema veće sile od Hristove. Tako da, ma koliko se trudio, Jorgos nije mogao ništa, niti da stvori, niti da razbije kamen. E onda, da bi nam pokazao moć i ljubav Hristovu, sveti starac Pajsije je 3 puta zakrstio stenu krsnim znakom. Starac Pajsije gledao u nas dok je pravio znak krsta na steni i govorio: deco moja, vidjet ćete silu Hristovu, vidjet ćete ljubav Hristovu. Naravno, ništa nismo prihvatili, a posebno Jorgos koji je bio besan i govorio mnogo ružnih reči, jer nije mogao prihvatiti ni jednu reč o Hristovoj ljubavi. I reče starac Pajsije: u ime svete, jednosuštne, životvorne i nerazdeljne Trojice. I kada je 3. put zakrstio taj veliki kamen, čulo se bum, stena je bila raskomadana, kao da je u njoj bio dinamit. Monah koji je bio sa nama prekrstio se i u strahu je otrčao nazad u manastir i rekao manastirskom igumanu šta se desilo. Dakle, on je otrčao ispred nas. Iguman mi je posle postavljao pitanja: Jani, šta se dogodilo? Ja sam bio skroz zbunjen, jer sve dosadašnje u čemu sam bio, u jednom trenu se sasvim prevrnulo. U trenutku je sve u meni bilo podvrgnuto potpunoj sumnji i sve sam gledao kao očima pravoslavlja. I trebalo mi je vreme da obradim sve to što se desilo kod svetog starca Pajsija. Kad smo se vratili u manastiru, sledili su beskrajni razgovori. I ovaj događaj je objavljen u manastiru. Došao je iguman, Mirjani koji su tada bili tu i svi smo raspravljali satima o svemu, o hinduizmu i o svemu, o pravoslavlju.
I jedan jeromonah je počeo govoriti da su u nama demoni. Ja sam lično potvrdio da shvatam i znam da smo nas dvojica opsednuti mnogim demonima, koji su zaista moćni. I tada je Jorgos promenio glas i demon koji ga je opsedao je počeo da govori. I to je bio razgovor od mnogo sati sve do vremena za noćnu službu. I onda smo morali da odemo u crkvu radi službe. U jednom trenutku, malo pre toga, napustio sam oce, Jorgosa, ostale goste manastira, jer sam imao potrebu da se odmorim. Seo sam na neku klupu i onda sam počeo da razaznajem mnoge glasove i galamu. Oci su bili u priprati crkve sa Jorgosom. Otišao sam da vidim šta se dešava i vidio sam dve osobe kako su držali i vukle Jorgosa sa jedne i još dve osobe sa druge strane da bi mu pomogli da dodirne i pokloni se svetoj ikoni Presvete Bogorodice u priprati crkve. Došao bi do svete ikone do otprilike 50 cm, ali nikakva sila ga dalje nije mogla naterati da dodirne Panagiju. I od tada su počele strašne nevolje. I ponavljam, to se dogodilo samo nekoliko sati posle susreta sa svetim starcem Pajsijem. Demoni su se razbuktali. Iguman je čak došao da priprate da pomogne Jorgosu da celiva ikonu. Probali su još neki podvižnici, ali ništa. I ujutru iguman je odlučio da nam se čita molitva i otac Arsenijos, koji nas je doveo, je čitao molitve za mene i za Jorgosa i u jednom trenutku, prilikom kropljenja svetom vodicom, kap svete vode pala je na glavu Jorgosa Dijalinasa. I onda je on počeo da vrišti, ali ne svojim glasom. Skinuo je odeću, donji veš takođe, i krenuo da beži u šumu. Vrištao je gorim, gorim i mnogo drugih stvari. Ja sam se srušio. Skoro sam se onesvestio. I svi smo bili jako uznemireni. I hteo sam odmah da odem kući, jer mi je sve ovo uništilo i iscrpelo. Jer kao što razumete, morao sam da se borim sa mnogim stvarima iz moje prošlosti. Ubrzo smo se vratili kući. Stigli smo u Atinu. Morali smo usput da držimo Jorgosa. I u zoru Jorgos je skočio sa zgrade. Izvršio je samoubistvo. List Eleftherotipija, časopis iz tog vremena, pomenuo je taj incident. Tu činjenicu da je Jorgos izvršio samoubistvo nakon dolaska sa Svete Gore. I posle toga više nisam voleo da idem na groblje, na Jorgosov grob. I ovo je jedno od mnogih doživljaja sa starcem Pajsijem koji mi je pomogao. Meni je čudo starca Pajsije mnogo pomoglo, jer su se razvijale sve sumnje koje sam imao u glavi. Na ovaj način sam razmotrio mnogo stvari i onda sam počeo da se bavim tim događajem i samim sobom. I slava Bogu, jer sam do danas u ljubavi Hristovoj proživeo ostatak svog života. Pošto sam otpao od pravoslavlja, komitet za jeresi odlučio, nakon savjetovanja sa vladikom, da se nadamnom ponovo izvrši miropomazanje, koje je sastavni deo krštenja, to jest peča dara Duha Svetoga. Ja sam izgubio blagodat Svetog Duha odricanjem od pravoslavlja i boravkom u drugom duhu, u duhu hinduizma koji služi lažnim bogovima, demonima. I tako je odlučeno da miropomazanje izvrši otac Irinej Bulović, to je naš današnji vladika, srpski profesor i drugi oci koji su mi pritrčali u pomoć. Noć uoči miropomazanje je bila vrlo teška i mučna, sa strašnim priviđenjem demona koji me je plašio tvrdeći da pripadam njemu i da me niko neće moći istrgnuti iz satanskih ruku. I to viđenje me satiralo cele noći, ali preživeo sam milošću Božijom i molitvama starca Porfirija, koji mi je rekao da će ta noć da bude strašna, ali da će se on moliti. I tadašnji profesor, jeromonah Irinej Bulović, današnji vladika, ujutru me je miropomazao. I ja sam počeo da izlazim iz toga svega. Shvatate da me pokojni otac Antonios
ali Vizopulos sa ocem Kirijakom i njegovim timom nisu prvo odveli da vidim svetog Porfirija, a potom i na Svetu Goru da vidim starca Pajsija, ne znam da li bih danas bio ovde s obzirom na duhovno stanje u kom sam bio. Spašen sam bukvalno od vrata smrti. Drugi ljudi koji su bili u istom duhovnom stanju kao što sam bio ja, nisu uspeli. Kao što ni moj prijatelj Jorgos nije uspeo. Učinio sam pomak, izašao sam iz tog zla, ne zahvaljujući sebi, već zato što sam imao molitve staraca. Rekao mi je starac Porfirije, ne brini se, moliću se Isusovom molitvom i još mi je obećao, moliću se na Brojanicu za tebe. I u jednom trenutku kasnije se pojavio Arhangel Mihajlo i odagnao svojim mačem demoni iz mene. I nemam dovoljno reči da iskažem svoju zahvalnost ovom velikom čudu starca Pajsija. Jedino što mogu reći iz dubine srca, slava Bogu.